Selo Bela Voda, za koje meštani govore da postoji stvorenje pod imenom Đavo iz Morave. Tragom ove urbane legende, posetio sam ovo mesto u nadi da ću pronaći ili videti nešto što će ukazivati da ova urbana legenda je bila istinita. Međutim, svašta se tu izdešavalo, ali da li je to bio dokaz postojanja nečega? Saznajte u nastavku videa. Ovo je posljednji deo istrage o đavolu iz Morave. Ljudi, dakle, nastavljam dalje kolima, međutim, ipak put je loš, tako da ću ipak se vratiti ja ponovo, zato što vidite ima puno rupa ovdje, ne bih da oštetim auto, tako da ću nastaviti put ipak po šaka, vidjet ću samo gdje ovdje da parkiram. Ljudi, ponovo se vraćam zato što je stvarno put očajan da bih išao autom. Ne čujem više one motori, ono što je prolazilo, mislim da su otišli oni klinci, tako da idem polako, se vraćam i nadam se da ću ovoga puta stići do cilja. Evo ovako ljudi, mrkli je mrak, ja idem, nastavljam dalje. Još nekih desetak minuta sigurno pešačenja ima, tako da nadam se. Možda je to bilo ovo svetlo, učinilo mi se kao da je neko svetlo iza mene bilo. Ništa, nastavljam dalje svoj put. Ljudi, stigao sam kod te Morave. Pogledajte kako je jezivo, ovdje ima neka kućica, ali mislim da nema nikog u njoj. Mislim da nikog nema. Neko je tamo. Vidite, neko je tamo. Neko je tamo, ladno. Pogledaj kako se, bukvalno se prašina, ona kao u horror filmovima, bukvalno se vidi. Ona izmaglica. Ju, ja ne smijem ovdje idem. Ovo je skela, ali ja tu ne smijem idem, nema šanca. Pogledaj kako je jezivo. Idem da istražim još malo ovaj deo ovamo. Evo vidite ljudi, ovdje ima neki bager. Jo, brate, što se čuje? Brate, čuje se nešto. Nešto se čuje. Nešto se čuje, ljudi. Jo, brate, znači skamenio sam se. Znači, trenutno sam, mislim da ćeš da sam nesvestim koliko sam se otkinuo. Ne znam da li se čulo to na snimku, ali pokušat ću da pojačam u montaži. Inače, svuda je neka izmaglica, kao magla da je. Ovdje nekog ima. Ako je ovaj bager. Ići ću ja još malo na gore da vidim šta se dešava. Gori ima put, čini mi se. I mislim da još gori može da se siđe kao na Moravi nekoj.
Dobroveče. Izvinite da vas pitam. Da je dole neko bio sa nekim ili lampama ili svećama ili nečem. Ovde je neko kuće, ja sam zatrebao to nekoj njivi. Joj. Ne znam gdje ću da prođem. Znači, presako sam se. Šta? Gdje sam? Moram da se vratim. Sam u nekoj njivi, nešto šta je, ne znam, ni ja. Bukvalno čini mi se kao da vidim tamo nekog. Moram da se vratim ovim putem jer ovamo nigde ne mogu da prođem. Možda neko stoji ovde. Nadam se da niko nije. Jo, čuje se neki zvuk. Odavde dolazi neki zvuk. Čuje se neki zvuk upadno ovde. Mislim da ovde ima. Znači ovde samo da protrčim. Pogledajte, čak i tamo se vidi neko svetlo. Ne znam koliko vi to možda vidite. Dobro, šta? A, dobro, učinu mi se kao da neko vire. Ovo nešto svetlo ovde. Kurac. Možda su peca rošili tako nešto. Šta god da je to, ja oblazim. Jo, ne znam da li siđem dole još jedan put. Ovdje je ta skela, ja dole ne idem, nema šanse. Vraćam se, brzim korak. Jo, ljudi, sve sam zadihao. Ljudi, trčao sam do malo pre, znači odavde. Još malo, mislim da mi je. Da li vidite neko svetlo tamo? Ne znam da li da priđem. Ili da ipak nastavim. Jo, znam ti želja. Ne znam da li vidite. Pogledajte nešto svetlo. Koliko je jezivo, znači svuda je žito. Svuda su njive, kao u onim horror filmovima, brate, mili, kad iz žita izlazi nešto. Ajme su mi kola. Odlazim odavde.
zanima me, ja dočekam da stignem kući da pogledam snimke, da vidim šta je ono uopšte bilo. Neka zmija da mi samo izađe odavde. Nastavit ću posle da snimam. Kada sednem, ljudi. Oh, vidite, ovde mi je ovo za snimanje, tu ga zakačem i onda snimam. Ako ću se vam pokažem koliko je sati. 3.23. Idemo. Znači, upravo me startovala policija ovde, znači ja sam se otkinuo, znači nikad me nije zaustavila policija dok pazim. Ovo mi je bukvalno prvi put u životu da me zaustavila policija, ali mislim nije ništa bilo, ono, bukvalno su mi rekli kao ništa, samo kao vidu vozačku i to je to, kao, znači ja sam umro, bukvalno sam umro. Pitali mi u fazonu da li sam pio nešto i ja kažem ne, ja kao ne pijem, ali pijem, ali nisam pio, znači nikad ne pijem dok vozim. Znači, bukvalno, kad sad nisam umro, bukvalno drhtim, znači ja imam ogroman strah od policije. Znači, stao sam na pumpu da kupim neku čokoladicu, jer mislim da mi je šećer bukvalno pao. Tako da idem da za neku čokoladicu. Ovo mi se nikad u životu nije desilo da me startovala policija u autu. Evo, ako ljudi, uzeo sam bukvalno ove đavole da jedem, znači pao mi je šećer totalno, znači koliko me je instrumiralo ovo. Tako da nastavljamo put, evo skoro sam stigao kući, tako da nastavljamo posle.